Vidite, Ark stane, pingujte. Ingova mi u... Kakaj si moran. Možeš pomoći? Okej, oni pušuju, oni pušuju. Uništi ovo. Uništi sam jedan. Drugo ovdje leđe. Ao. Bravo. Bravo. To je krk. Bravo, poslije to je ovo što je. Bravo, nisam ti ste nezavadani. Bravo, prvo sam ga spičio leto, brat. Kako ste vi danas, kolege moje? Dravi. Čemu smo mi kolege tvoje? Apex. Ja sam tvoj šef po Apexu. Ili levo, nazad poluciju. Možemo ode blevo. Ne, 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 idemo nazad. A šta mora, hej. Ovi od levo moraju da uđu tu, oni će se bobiju jedni s drugim. Jedan pa. Bukvalno si prolazi pored downova. Pored lika dvojice. Ne downova onog, nego... Šta, bio živ? Da. 84. Button, button. Ne mogu. Vidiš ga? Ne. Brati, je 11, tako i kur. Nemam pojma, je li neko sletio u mil? Tamo smo uvek sletali. U milu? Hajde. Oh, Spitfire. Spitfire. Ima ljudi u milu. Ima u milu kod ljudi, da. Aj, čećem. Evo je sad ja dužim. A što nismo išli kod milf, brate, da pokupimo dva skvada, brate? Idemo u milf. Ajde. Milf. Jel idemo stvarno? Ne. Ajde. Ajde, ide. To je milf, to nije milf, čim ti znaš. Ne bio me. Ne, ironično je to zvao milf. I did mu milp. Bravo! Ajde, za kompilaciju dignem loku. Ajmo za ovo. Ne znam šta je ovo, čekaj neku drugu stvar. Ajde se. Ajde se. Op, ja stojim sa PK-om. Gde ćeš bre? Budi. Čekaj, stani da vidim gde su bre. Ajmo sad, 3. O, čekam, čekam. 3, 4, sad. Ne, ne s tim Željko. Aha. Dobro, uđe. Ovo jedan je jito, odmah. Pa dobro, uzeli smo zonu, pa. Možda i sam. Neko, neko, blejmo. Op, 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 op. Uuu, da mene, uuu, on je luka, what the fuck? Zdjeru, protektaj, protektaj. Imam zlata, evo, a solo. Držim vrata. Neko sledeće na nas. Luto i ovde, šio je stava. Može rez, može rez. E, hvala, ma, gdje. Ajde. Šta se dešava ovom game? Dobijem ulti, ulta ću ih tamo. I pušat ćemo onog lika desno. Desno. Ček samo da mi prođe ovo. Koliko ti dobiješ? 3 ulti ja za... Ajmo sad, desno. Pazi termiti.
Da, a on neće da nam baći već. Ne sam dobio daleko. Evo ga, vadim, možemo. Pao jedan. Da. 37, lik iza vas. Pao drugi. Nešto da mi je taj, tijelo. Neko pušem. Oj, ti me nosi, let's go. Kako si ti, čempion? Imao sam više damage-a, imao sam više ki... Nisi imao više kilo. On je support. A ne znam za kilo, da. Zato sam i stao. Ja... Idemo u milf. U milf. E, ide još neko s nama u milf. Opa, znači bude guža u milfu. Ja, ima milf da gori. Ja bih nešto drugo u milf. Evo, ne kaži. Žargona, pa zona. Gledam ga. Pušam ga. Nemoj da ga gledam, tu ti ga. Gledam ga! Gledam ga! Oooo jebim! Aj, oj, oj. Pao drugi. Ja li ti ja to djelo. Pušim s toga. Jebim majke svoje. Gledam ga! Znači to vam. Gledam ga. Ajde, ubijemo, molim. Ajde. Hvala ti, Maksim. Gledaj ove smarače. Pane ti ti je na kraju. Nice. Jebemo i ti mamu. Ju, ja sam se udario slikom, brate. Čep, bik. Ja znam što to znači. Što to znači? Stika neka. My bad, come on. Oh my god, bro. Neko me iz lasera ovo, leđi. Evo na meni, na meni, na meni, na meni, silazi dole ni stepenice sa leđi. You can res, you're invisible, but you res. Nigde nema ništa. Ljudi, prilazi. Ovdje ima ih tamo. Pored mene. Jebem ti mamu, brejt. Pališ. Imaš ovdje... A uzmi sve, kogod da lootuje. Kako sam ih prankovao sa lootom sve. Pogubili se, braće, igraju u krug. Ja sam pogubili se. Ovo je tamo lead, tima Kevija. Luka je ultao tvoja klona, lepo. A to njegov ulti bio. A tu je bio lead, brad. Ja mislim njihov ulti je ušao u to namjerno. Nije, bukvalno je lead bio. Stop. U, dobro bomb. 200 damage smo radili. Ne, imaš, dvoj. Jedan. Ja smo radio 200 damage. Ja sam radio 200 damage sa bombom. Pesućena zona poslije jednom, dva puta. Jedan pao, utro sam ih sve. Oni ne mogu da se sakriju, možemo ih pucati. Ako se prelej.
Ja bi ovaj sklad prišao, ja bi prišao tamo. Ti oborio jednog ili šta? Da. Ovi su se odpali skroz. To ono damage. Čak ti si oborio jednog? Da. Ajmo onda. Ali oni su i ga resovali, brate, verovatno. Ja ne mogu, ja sam mogu. Break portal. To ono damage. A, brate, ovdje nema, da se sakriješ. Ispod tebe. Dvora. Je pala dvojica? Da, dobri smo. Lifeline je ovdje. Bangalore, da se toga lovi. Je to vanić. Iza tebe, dvora. Ovdje lovi, tako. Može ovdje dođi. Ali ja sam na drugoj strani. Samo dođi ovdje. A ovdje imaš... Tu oborni. Tu je lip. 50. Ne mogu te rezati. Ja pokušam da padnem dole, nisam za nikom. Mislim da i dalje nisam. Što mi fejzuješ, jebem te usta. Tako mi što ti fejzujem, brate, nisam... Jebi ga, majde.